Poštovni gledalci, potpuni novitet, prvi put vam predstavljamo ove godine da je Iko ovo uradio, a to je da doda žive mikroorganizme na seme kukuruza. I to serijski, i to direktno na seme iz doradnog centra. Sa nama ovde, pošto je tu radio LG, možemo da otkrijemo, diplomatni inženjer Branimir Ali Vojvodić iz LG Hibrida. A, gospodine Ali Vojvodiću, a, veoma interesantan tretman semena, niko to nije uradio, to je neki plus, to je neki dodatak. Šta je tu ideja, kako to deluje? Tako je, Uroše, zaista jedna revolucionarna stvar, živi mikroorganizmi na, na semenu sa jednim biostimulansom. E, samo da napomenem da to nije zaštiti tretman, to je stimulativni tretman, stimulativno deluje na razvitak korena i usvajanje e, fosfata. E, sam početak za, a, za kukuruz je jako važan. Aha, i to je prvi LG-u radio, što je sjajna stvar. Tako. A resne, to ste radili samo na nekim hibridima, nije to samo kukuruz, ali a, sve oporučuje kako prijatno, ide. Urošno, ovaj, ima samo na kukuruzu, u su da se uradi na drugim ratarskim kulturama, ali ove godine samo na kukuruzu i samo na najnovijem hibridu LG 31377. To je skroz totalni novitet, gospodine Alevojevoviću, ali što se tiče drugih hibrida, genetika, sunskret, kukuruz, šta će LG da ponudi za ovu sezonu? Šta preporučujete? Prošla proizvodna sezona je pogodovala, pogodovala kukuruzu. Svedoci smo da su u mnogim regionima prili, prinosi bili visoki. Ovaj, to može ljude da kažemo ovaj, da kažemo, navede na neke lako do, na oblike koje se lako donose da ne povedu toliko računa o iz o, o sortimentu a, a, s te strane ja bih samo ovaj podsetio da ne možemo da se nadamo da će proizvodna sezona biti povoljna kao ovaj da treba birati proverenu genetiku u tom smislu mi imamo jedna dva sjajna hibrida to su Lima Nova i LG30500 oni već dve, tri godine, ili ima nova nešto duže, po pokazuju jako stabilne rezultate i u pro produktivnim proizvodnim godinama i u nešto skromnijim uslima, tako da je to preporuka što se tiče ovaj kukuruza za nastupajuću sezonu. Suncokret? Suncokret, evo vidimo ovde ovaj roll-up LG 5635 CL5, takođe jedan novitet. Uh, u pitanju je novija genetika uh, zaista se vidno poboljšanje u odnosu da kažemo na nešto ovaj starije hibride ovaj to je pokazala to je pokazao ovaj i u proizvodnji u ogledima superiorni ovaj rezultati u protekle godine ja verujem da će on za dve do tri godine da se nađu top 3 hibride na tržištu Srbije top 3 dakle toliko pa, misle da je da je fantastičan po ovoj godine on toliko bečevi tome potencijalu uh, pored toga pored takve genetičke podloze, ima i ovu oznaku CLP, što se ovaj, odnosi na Clifford plus Kretman, odnosno primjenu pulsara plus u, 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 u ovom suncu kretu, što ukazuje da može da se, da se korovi suzbijaju na kvalitetan i odgovoran način. E, samo bih napomenuo da imamo još jedan fantastičan e, novi hibrid LG 5478, takođe jako obećava, on je za tretman posle setve prenicanje niti Clearfield, niti Clearfield Plus, znači za tradicionalne proizvođače koji rade na crno, da kažemo, ovaj, e, ovaj tretman protiv korova. Svako može da izabere, gospodin Alivojvodić, i zato ostavljamo vaš broj telefona, je, svi odjave Ja samo bih to, želeo da, da kažem za kraj da je seme koje stiže vrhunskog kvaliteta Ove klijavosti su jako visoke, 97-98%, tako da s te strane možete da budete sigurni da ćete imati semena pravi. Semena lageru ali tiglo, je li već stiglo pošto iz pristije, Francuske. Polako pristiže, ovaj ali ćete imati sigurno pravi početak, ovaj sezone, sezone. i pravi start. Osim vaš broj telefona, gospodine Lebović, se ljave ljudi ratari vama i ovi noviteti, to je potpuno novitet ovo što LG prikazao, a i nova je genetika, novi zaštitni tretman nije zaštitni, ali nutritivni semena veoma dobra stvar i clear field plus hibridi. Hvala još jednom novim dobrim informacijama, e, imate e, broj telefona dobro poznat sve sada a, ovako na ekranu. A mi sad imamo mala najava, pa se vraćamo na ratarske teme.